Ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas ćemo da igramo Battlefield 4 multiplayer, kao što vidite. Malo je kasno, zato ne pričam tako glasno. Igrali smo sa drugom, tako da gledajte na gameplay i bili smo baš dobri. Brate, ovo ime je Kolju samo tako. Dobro, sad sam ušao na Rush. Ali Operation Locker, brate, pisalo je tamo da je ona mapa i kad sam ušao, tamo se završila runda. Koliko pucao je lik? Jao, pa ovo je hardcore, pa zašto? Jao, ubiće svog. Nećeš ti hardcore. Ma nisam ni znao da je hardcore. A zato me on Elik ubio sa primarnim pištoljem, dobro, sad mi je jasno. Znači, uzet ću ja sad snajp. Ništa, odigramo ovo na hardcore, pa menjamo se. Gledaj ga! Dobro, pucu samo u zidi, vidio da ću nam izgubiti. Brate, svi poleću, šta vam je? Nisam teo da pucam pre, možda bi bilo i ovog. Znaš koliko njih poleglo ovdje kod mene? Ne, evo ja sam lekao. Ulaziš ili? Opet. Gle, skoro da mi ubije moj. Evo vam, medicinska pomoć! Smo me ubili. Ja ubio svog, jel? Skoro. Moj me ubio, je. Dobro. Ništa. Nisam uspio, nisam. Što treba veliko pa ili? Izličnik. Da. Pa je dobro, nešto. Nisam uspio, to ne piše Killing Spree, ovaj uradio, Ju, koliko mrtvih ljudi, šta? Ne ubio sam svog njega. Živi. Jao, ne vidim ništa. Beži, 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 beži. Dakle, ja odvijem i nekog. O, mamicu ti tvoju, sa pištoljem, dobro. Ajme, ovo se kušu. Ne. Objective armed, divno. Znači, divno. AN puška. Ja sam uzal sad AEG, pošto hardcore, mogu da rešetam sa 50 metara ubiću. U mamu ti nije, a dobro ubio sam njega u mene. Drugi level me ubio. Ne, ubiće svog. Vrati kako je, granate ovdje ne smiješ nikako da baciš, ubiće svog. Ajde, ulećem, a? Tamo je bio. A, ja sam jedan zidija. Znači, ovi snajperi ovdje se uštekali, vrati. Lik, brate, se sagnuo i tako ide, znači, ono, znaš, kao da puzi, ono. Jao. Samo pipne, brate. Ma da, nisam gledao da je hardcore ili nije. Nego ja ne znam gde sam.
Konta mi da je trebamo da čuvam ovo, ali ajde. Sigurno. Nešto ima ja na A da čuvam, to je staje skroz tamo. Ujebot, samo sam jedan metak uspio ispali mi već me ubilo. Je, znaš šta trebalo da se uzme? Onaj snajper automatski. Ma, da, da. S time... čistiš. Uzao sam. Sad ćemo vidjeti. Čistimo, nisam ubio nikoga. Bira njih petar ovdje. I opet me onaj majmu s drugi levelom ubio. Jao. Dobra je puška, nego nema dobar scope. I kad je blizu, neš gubiti. Šta znam. Skoro su, jesam ubio svog, ja mislim da sam ubio slučajno svog sad. Pošto je istrčao na mene. Jao bre, šta se ovdje dešava? Ovdje je ratna zona. Samo te pipi. Ne znam ni koliko imam health-a, ne znam ništa. Kontrolim da ovdje nikako nisam, to sam ja, ko me pucao bre. Evo ga ludak. Ne, ne, ne. To ubio mog, ja. A nisam trebao ući na hardcore, ali dobro. Aj, promijenit ćemo ko ćeš. Gledaj ga. 39 health sam ostalo, a imam 94, kakva je to puška, imam i ali, što znam. Taman da te oživim i ubinam. Koja puška ne odskače neko, ne znam. Znam da je SCAR, M416 ili SCAR. Ujebo, to je hipfire na M416, baš dobro, skroz na maksimum skoro. Jao, ne vidim ništa. Najgore. Gde ja idem, bre? Tu smo, a čekamo ovdje da dođu. Da. Nema gdje drugde, bre. Mogu sam uzeti neki drugi skop za ovo sranje. Vidiš šta ima na njih? Ako ne neće, neće. Mada. Jedan gotov. Sist. Jao, tu ne smiješ grilo da ti oteti ceo. Jedan gotov. U, brate, mili. Ja, ubio sam ga tu! Znači, pukao sam možda dva metka u njega i oživjeli me su me. Ali kombat ne mogu skrati. Da, oni sad tamo sa snajperom, brate, nas. Rešati. Gotov. Ali ubijem jednog i reloadujem, znači to je najgore što možda reći. Pa što sam ubijem moje broj? Juri, nema više metkova, ne? Ovdje ne mogu, ne možda biti... Jao, ovaj lik nosi snajper, ja uzelo ladno njega pušku. Jao! Koliko ću da ubijem sad? Ne, ne, ne. Toro možda ću i možda i hoću. Kod zna. Troje sam ubio. A jebem ti kad mu lagoj vrata i lika otišao i vratio se. Ej, pa. Ne, ser. Da, moram obvezno. Your team lost. Jebi ga. Uvijek sam prešao na 34. nisam. Ej, prešao sam na 34. level, ili?
išli su. Saturan Games. Gledaj ga, to smo dobili baš malo pojena. A? Baš malo pojena, 2000 samo.